Koliko ste u stvari spremni da istražujete? Da zajedno sa mnom skrenete sa puta i da skitate ne znajući na kakve priče ćete naići? Da li znate da je Beethoven boravio u Sremskom selu? Pretpostavlja se da je Ludvika van Beethovena tajna ljubav sa udatom ženom barem jednom dovela u Srem. Na istom mestu i skroz suprotnog razloga krijući se boravio je Karađorđe 1813. godine. Te dve priče bile su pokretač da ova epizoda bude posvećena Golubincima. Da li je ravnica za vas depresivna ili inspirišuća? Da li su vam dovoljni zemlja, nebo i vetar da biste osetili slobodu? Imao sam sreće da u autentičnoj sremskoj kafani naletim na jedinstvenog i inspirativnog Bricu, koji svojom pričom, izgledom i šarmom kao da je opisan u stihovima Đorđa Balaševića. Pesnik, boem, kočijaš, otvorena srca sa čašicom u ruci, pun priče, ali i malo tuge, najbolji je predstavnik Golubinaca. Kada bi trebao ponovo da živim, živio bi ovako. Ima sam mnogo gubitaka i da ne spominjem te stvari, živio bi dalje ovako. Ja ništa ne bi menjao. Ja jednostavno ništa u životu ne mogu da promenim. Da li je, možda su neke stvari pogrešne koje ja radim u životu, ali ja to ne mogu da promenim. Poezijom se ja ne bavim, poezija se bavi sa mnom. Konje volim, nisam se samo ždrebio u štali. I šta sad ja tu više treba da radim? To je jednostavno moj život. Konji, malo te pesme. Ako samo prolazite Sremom ne obazirući se na detalje i imena sela, svako će vam ličiti jedno na drugo. Ako vas put navede u Golubince, pored dvorca Šlos, trebalo bi još da posetite i... Da poseti obe crkve i da poseti kuće koje su pod zaštitom države. Jer to su neke... I Šlos, jer to su znamenitosti Golubinaca, o kojima su Golubinci poznati i izdvajaju se od ostatka sveta i Vodicu, moram da naglasim. Nemaju sva sela Vodicu, mi imamo Vodicu, to je crkvica koja je napravljena na mestu gde je nekada postojao izvor. Ali prokopavanjem kasnije kanala, ta žila je prekinuta i izvora više nema. Znači, treba posetiti i Vodicu u Golubincima. Pronašao sam informaciju da prepiska Beethovena i grofice Žanet koja je živela u Šlosu postoji u njegovom muzeju sa detaljnom mapom Golubinaca, zbog čega se i veruje da je slavni kompozitor dolazi u ovo sremsko selo. Druga priča koja je vezana za ovo mesto je da se posle sloma prvog srpskog ustanka Karađorđe Petrović 1813. godine sakrio na kratko. U članku koji sam pronašao iz 2014. godine pominje se da će u Golubincima biti otvoren eko-etno muzej. Dan danas, 6 godina kasnije, Šlos je zatvoren i pored obnovljene fasade. Verujem da bi uz malo ulaganje i dosta dobre volje mogao da posluži da turisti navrate u Golubince na nekoliko sati. Smatram da bi i Beethovenov muzej izašao u susret i poslao kopiju ili sliku prepiske dvoje ljubavnika, dok bi lakše bilo napraviti saradnju da neka postavka iz Karađorđevog konaka iz Topole bude izložena u Golubincima. Šlos je zidan 1763. godine i tu je bilo sedište 9. regimente. Tu u stvari je bila kapetanija. Postoje priče, proverene, da na 3 strane ima tuneli, nikako mučilište, nikakva rezervacija, znači samo je bilo vojnički funkcionalno. On je imao tu kao tu neku svoju ljubav koja je živela tu i bila je žena nekog kapetana. Sad, da li on dolazio ili nije dolazio, mi to ne znamo, ali su se oni dopisivali i postoji tu neka prepiska. Znači, neka hemija je postojala. Estetski besprekorno, vojnički funkcionalno. Da je moglo da se stigne u svakom momentu do onoga do čega treba. Postoji bunar u podrumu, u Šlosu, znači njih nije moglo da iznenade kolale. Kad su ih pitali šta je bilo najteže u ratu, kaže mi se najeli šunke, kaže ale ko, da ne kaže šta, švabe posjedali oko bunara.
Šlosu postoji dan danas bunar koji je samo zaliven, a to nisu trebali da urade, trebali su da ga zidaju. Tako da je taj deo priče sigurno takav. Golubinci najviše živnu za mačkare, čija tradicija traje već 250 godina. Što je karneval za Rio, to su mačkare za Golubince i Srem. Vašar u Golubincima rezervisan je za seosku slavu 12. jula kada je Petrovdan. Treći tradicionalni događaj u selu je Fijakerijada koja se održava na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo. Da li vas plaši pomisao na prostranstvo koje ravnica nudi? Ideja koju sam čuo da ravnica može da bude depresivna, Brica je odlučno demantovao. Ravnica jako inspiriše. Nije depresivna, nego jako inspiriše. Nego šta je tamo što ne vidimo? Ne možemo da vidimo sve. U kafani se može naučiti mnogo toga. Ljubav prema konjima Brica je pretočio u životnu filozofiju koja ima smisla kada je on ispriča. Iako nema veze sa Golubincima, ne mogu da vas uskratim za nju. U zdravlje. Kad nekom kažeš konju jedan, znači dodelio si mu kompliment, ili ako tebi neko kaže, ti kažeš hvala na komplimentu. Od konja može samo da se nauči. On je najplemenitije životinje. Konj pije dok je žedan. Kaže, hoćemo da pijemo kao ljudi ili kao životinje. Ne, ajde da pijemo kao konj. Kaže, kao, konj pije dok je žedan. Kad dođe do te crte, on više ne pije. A čovjek pije dok se ne ubije. Kaže, pola litre vina dnevno, to je lek. Litra vina dnevno je hrana, a preko toga je svinja. Ako prolazite kroz Golubince, neće vam škoditi da zastanete. Nažalost, ne vidim razlog dužeg zadržavanja u Golubincima. Dvorac Šlos i njegovo konačno otvaranje za posetioce bi lako mogli to da promene. Slikarske radionice bi mogle da upotpune sadržaj, kao i kočijaši na čelu sa Bricom koji bi upregli konje, a potom u podvečerje da golubinački tamburaši privedu dan kraju. Za sada sve je to maštarenje i pusta priča od koje nema ništa. Jedna pesma koja je najfriškija i koju sam ja napisao golubinačkim tamburašima i koja je usvirana, jedna od više njih koja je usvirana. Ajde idemo do Bircuza, rujna vina da pijemo, stegni srce nema suza, bolje da se napijemo. Tere vrance i čilaša, guste grive nek vijore, dajte pesmu tamburaša, neću kući, ja bi znao. Vrana srže, čilaš ćuti, samo oštro nogom bije, ko da i on nešto sluti, zašto gazda danas pije. Moj deda u majci je učio zanat berberski kod kraljevskog majstora, koji se prezivao Šećerov, to stoji sve zapisano, i ja imam dedino majstorsko pismo, ali moj deda je kao kalfa imao privilegiju da ide na dvor i da brija kralja Aleksandra. I brijao ga je sve dotle dok ga nisu ubili u Marsenju. Možda sam ja zato monarhista, to se ne nasleđuje, ali moguće, ja sam i dan danas za monarhiju i mislim da Srbija dok ne bude monarhija, da nećemo prosperirati. Jer naš kralj, ovaj kakav god je daje, od 11 evropskih monarhija, ona 9 ima rodbinske veze. Mateča, Uja, šta, neće pomoći, kako neće pomoći. Nas gledaju, mi smo crveniji od reklame za Coca-Cola. Tako nas gledaju, mi smo komunisti, Bože sačuvaj, za celu Evropu i za celu svijet. Mi smo crveniji od reklame za Coca-Cola.